nikako ne smemo da protivnika potcenimo, jer ekipe koje se bore za opstanak se uvek stegnu i uvek igraju vrlo, vrlo agresivno i zatvore se kad dođu na takvu jednu utakmicu i kad igraju protiv favorita, gde smo mi u svakom slučaju veliki favoriti u odnosu na njih. Sigurno je da nećemo se opustiti, maksimalno oprezno ulazimo, maksimalno motivisano u ovu utakmicu i naravno očekujemo nova tri boda.